A nakon što prošle godine gotovo da nije radio, gradski bazen u Novom Pazaru ovoga leta je omiljeno mesto većini Novopazaraca. Visoke temperature lakše se podnose kraj vode. Renoviran bazen spremno je dočekao kupače. Ovako je svakoga dana na gradskom bazenu u Novom Pazaru. Gužva, graja, radost. Svi uvide se rasklade i dobro zabave. To mogu u standardna tri termina. Ove godine je baš lepo vreme, ima dosta kupača. Imamo tri termina kupanja. Prvi termin je od 11 do 14.30. U terminu kojem dolaze većina omladina, deca, školarci, a ima i ovi srednje škole. Ovo je drugi termin je od 15 časova do 17 ženski termin, koji su posebno namenjeni samo za žene, ali uz njih mogu i njihova deca do 9 godina. Od 17 sati je rekreativno kupanje, ponovo mješovito, gde dolaze i odrasli, većinom dolaze malo ozbiljniji kupači. Kako se odmarate ovde na bazenu? Lepa atmosfera? Lepa atmosfera, ja inače radim popodne, radim u gostiteljstvu, dosta naporan mi je posao, svake večer imamo svadbe, tako da ovaj bazen dođe baš kao prava rekreacija. Nema preterano mnogo gužve, ali tamanje čini se? Nema gužve, s obzirom na ove visoke temperature očekivao sam da bude i više gužve. Što moram da vas pitam, imamo jedan samo bazen na ovoliki grad. Kako to komentarišete? To su negde i privatne sa strane, ali kako to komentarišete? Pa, s obzirom na veličinu grada, trebao bi makar još jedan. Ono, koliko znam, još pre 7-8 godina bio u planu neki zatvoreni bazen, čini mi se baš u ovom delu, pored ovog otvorenog, šta je bilo sa tim projektom, ne znam. Kakva je atmosfera na bazenu? Super, znači vrelo je, znači taman je vreme da ljudi dođu i skoču u bazen da se osveže. Znači super je vreme za bazen, znači došlo leto, znači ekstra je vreme, znači tako, kao što možete da vidite i tekako je gužva. Dobro, ti to smeta? Ne smeta mi. Lepa atmosfera, super, dobro. Svakog dana. Do pola tri. Da se kupa, da se igra i tako. Jako mi se sviđa, volim ovde da dođem. Ima dosta prijatelja koje poznajem i jako mi se sviđa. Ti dolaziš u ove mešoviti termine, ali ideš i ona ženski? Da, ostanem i na ženski i na mešoviti. Uglavnom od 11 pa do 5. Iako bazena imaju u okolini Novog Pazara, gradski je idealan zbog svoje lokacije, a svakodnevna gužva pokazuje da je ovom gradu neophodno još bazena. Pa mi imamo jedan bazen, ovaj veliki gradski olimpijski bazen u Novom Pazaru, ima na Pazarištu i u Novopazarskoj banji i ima još jedan u Muru kod Ceca. Ja mislim da su oni malo kapaciteta. E sad Novom Pazaru je potrebno možda još jedan ovoliki bazen, ali ponekad koliko ima stanovnika, ni ovaj bazen ne može da napuni koliko bi ljudi došli.